Dobar dan i dobrodošli u novo neovlašćenu proveru Polovnjak. Danas vam predstavljamo idealan mali gradski automobil koji je uz sve to i ekonomičan. Istorijat Fiće je dosta dug, kao i kultura i tradicija Fiće na Balkanu. Fiću je možda zamenio Golf 2 po svojim omnipotentnim sposobnostima. Šta bi to značilo? To bi značilo da je automobil koji može da se koristi za sve. Automobil za letovanje, automobil za selidbu, automobil kao borbeno oklopno vozilo pešadije, šalim se, ne naravno kao to, ali automobil koji ispunjava sve funkcije. Današnji moderni Fiće ispunjava isključivo dve funkcije u gradu, a to su mogu da se lako parkiram i dosta sam ekonomičan. Šta to znači? Održavanje Fijata, pogotovo 1.2.8 ventila motora, je održavanje možda i najekonomičnije u celoj klasi ispod svih klasa ikada. Jer mogu vam samo reći da smo tržište polovnih delova možda i najveće posle same Italije po pitanju italijanskih automobila, kao i Volkswagena naravno, ali italijanskih jednako. Fiće 1.2 u 2017. godište je u suštini taj agregat je preteča Fireovog 1.1 motora koji troši dosta malo. Potrošit ćemo posle kad budemo pričali o samom gorivu, ali mali je potrošač, možeš da se parkiraš u gradu, u Abarth verziji je kao da voziš karting i realno dosta si atraktivan ako si muškarac u Fići, onako lepo sređen kao Italijan sve ili ženska osoba u većini slučajeva, ali ima jedan malecni problem. A taj problem je što sa Fićom nije isto kao sa G-klasom. Svako će te seći u saobraćaju, pretiti ti i videti te kao slabijeg od sebe. E sad, kad smo pričali anegdote, kad smo pričali istorijat, kad smo rekli ko ga vozi, zašto ga vozi, koja mu je namena, vreme je i da kažemo ključnu stvar zbog koje ste svi tu, a to je šta treba gledati prilikom kupovine ovog automobila. Mala napomena, ovo je ipak 2017. i automobil koji možeš da nazoveš nov. Nije kao ono što mi imamo u glavi, ono zamrznuto vreme 2000. godine i to su kao stari automobili, ali 2010. su novi automobili. Ne, 2010. nije nov automobil, 2010. je automobil koji je star 12 godina, sad će, hvala Bogu, 13. Ali 2017. dosta mlad automobil, tako da ono što je i prednost, ovi automobili su stigli u Srbiju 2016. 17. tako nešto, nemojte me držati za reč, i postoje tehnički podaci, servisna knjiga gde je registrovan i možeš lako ući ovom automobilu u trag, što je prednost prilikom kupovine automobila. Za bilo koji model je ista stvar. Ako imaš servisnu knjigu, kupljeni u Srbiji, znaš gde je održavan, fiskalne račune, tapa, ne moraš da vodiš majstora. Ajde dignemo haubu. E sad, bez obzira na sve to, postoje raznorazne priče i raznorazne malverzacije i uvek više voliš da popričaš sa vlasnikom jer vlasnik prodaje auto više nego što auto sam prodaje sebe. Osim ako pričamo o Ferrariju, onda vlasnik automobila nema šta da priča nego istreseš lovu, kupiš automobil. 1.2 motor, novi tip, menjač manuelni 5 brzina, standardno Fijatovo vešanje, standardne Fijatove kočnice. U ovoj verziji automobil pozadi ima doboše, tako da ništa živo se nije promenilo kod Fijata uopšte. Ali bilo kako bilo, Fijat je i dalje automobil koji može da pređe dosta, automobil koji je pouzdan i automobil koji je moja topla preporuka kad pričamo o polovnim automobilima ili o novim. Posle Fiće iznenadio me Fiat Tipo, koji je jedno vreme, ne znam koja je cena sad trenutno, za nekih 11.000 evra mogu si da ga uzmeš u faktički full paketu opreme sa felnama, sa multimedijom, sa ovim, sa onim, što je bilo dosta pristupačno i dobro. Šta treba gledati prilikom kupovine ovog automobila, pored servisne knjige, jeste da li imamo negde curenje antifriza, da li imamo curenje ulja. U suštini, Fiat i dalje drži ovu eksplozivnu posudu u sklopu, pa sad ovo, u sklopu hladnjaka i
samo gledanje nivoa antifriza na ovim Fiatovim hladnjacima je užasno loše, ali bože moj. Koji su česti kvarovi? To nam je sljedeća tematika. Česti kvarovi ovih automobila, svećice, bobine, ipak je atmosferski benzinac, nema plivajući zamajac, nema turbo, nema DPF, nema EGR. To ti sve smanjuje troškove, zato i pričamo o tome da je automobil dosta ekonomičan. Ne samo po svojoj potrošnji, već i po kvarovima, po svemu, po registraciji, po mnogo faktora. Česti kvarovi, ok. Imamo one osnovne svećice, kablovi, bobine. Dobro. I imamo jedan kvar koji je specifičan za 1.2.8 ventila. Kad pređe nekih 140-180 hiljada, dihtung glave odlazi i onda moraš da skineš glavu, promijeniš dihtung glave, obradiš glavu, bla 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 bla, cela priča. Ne treba to da te plaši ako je automobil te kilometraže. To uopšte nije ni neki trošak. Ne mora ni da znači da će ti otići dihtung glave, ali pominjem ga kao neki od čestih kvarova na ovom automobilu. Kada pričamo o cenama održavanja ovog automobila, prosto je nemoguće ne spomenuti da je auto neprikosnoven po pitanju održavanja. O čemu se radi? Mali servis u većini slučajeva i automobila samim tim ide od 70 do 200 evra. Međutim, za 1.2 motor možeš uraditi mali servis za 40 do 50 evra. Veliki servis u zavisnosti od toga da li menjaš kompletan zupčasti razvod, što ti preporučujem sa pumpom vode i kanalnim razvodom i antifrizom, ne može da pređe 250 do 300 evra. Set kvačila, nema plivajući zamajac, set kvačila je 100 evra. Kompletne prednje kočnice izlaze negde oko 70 evra, a kompletne kočnice sa pozadi dobošima, paknuvima, cilindrima, sajlama ručne iznosi nešto manje od 200 evra. Registracija ovog automobila je takođe niska, izlazi negde oko 200 evra, a sad je došlo na red da kažemo nešto i o cenama guma i potrošnji automobila. ...195/45 R16 je dimenzija ovog pneumatika ili kako mi žargonski kažemo gume. Continental Winter Sport TS 870 je svakako moja preporuka i možete ga kupiti već po ceni od 135 evra po komadu. Jedan 2.8 ventila, 70 konja, ali iskreno da ti budem, mislim da ni jedan nije izašao iz fabrike sa punih 70 konja, već sa nekih 62-3 konjske snage. Ali šta ti sad tu možeš? Možeš samo da odabereš da sipaš premium gorivo i više oktana. Vlasnik nam je potvrdio da u ovaj automobil od momenta kad je kupljen u Srbiji nije sipano ništa osim G-Drive 100. G-Drive 100 ne samo da će nam dati veću dinamiku ubrzanja, već će i očistiti unutrašnje komponente motora. Za sve one koji su ostali do kraja ovog klipa, red bi bio da kažem i neke mane. Dve stvari. Ako ideš u Grčku u Solun, treba će ti u Solunu kiropraktičar posle dužeg puta u Fiatu. Znam čoveka. Druga stvar, ako krećeš igde dalje ili ti treba fića u koji treba da staviš više stvari od stvari za 1 do 2 osobe, gepek je zaista mali. Tako da, sve u svemu, moja ocena za ovaj automobil je 5+. Ukoliko vam se sviđa ovaj sadržaj, lupite like i subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!